Zahvaljujem. Sledeći je narodni poslanik Nebojša Bakarec. Izvolite. Poštovani predsedavajući, dame i gospodo poslanici, poštovani građani, znači mi danas u ove tri tačke koje se tiču delegacije i sastava odbora u stvari govorimo o sami o sebi i radimo na svojim poslovima, da tako kažem, skupštinskim. Znači jednostavno to se vidi iz sastava ovih odluka o delegacijama i odborima, pokazuju i ove odluke pokazuju da Skupština odlično radi. I samo bih se kratko na to osvrnuo. Skupština, koliko ja pažljivo pratim, a pratim u poslednjih 20 godina, nikada bolje nije radila nego u ovih pola godine. I to zbog toga, zato što 243 nas radi konstruktivno i guramo Srbiju u jednom najboljem pravcu. Istina je da u Skupštini imamo malobrojnu opoziciju, ima ih sedmoro, ali to nije naša krivica. Međutim, morat ću da vas podsetim i da primetim da oni sada nisu tu. Evo, kamera neka pokaže da li je bilo ko od njih tu, nije. Nego da li su danas ceo dan tu, pa nisu. A da li su juče bili tu, pa nisu. A da li će sutra biti tu, pa neće. Oni su tu samo u onim retkim prilikama kad mogu da steknu nekakav politički poen u nekakvom najgledanijem terminu, da izvrše neku kratku samopromociju i da najčešće napadaju državu, da je Srbiju, da je zločinačka, da je ubijala Bošnjake i Albance i sve ostale besmislice. Ali to, kažem, što njih ima sedmoro, je u stvari odlično, trebalo bi da ih bude i više, međutim, ja ih pozivam da dođu da rade. Međutim, to što opozicija nije brojnija, to je kriv onaj kukavički, džilasovski deo političkih stranaka koji nisu smogli snage da učestvuju na prošlim izborima. A onda danas te džilasovske kukavice osporavaju legitimitet ove skupštine. I prosto, ja ću se u narednom delu govora osvrnuti na neke stvari koje se tiču ove skupštine, tiču se naravno i delegacija i sastava odbora, odnosno na onaj način da se nekada možemo zapitati kao prošlog jula prošle godine, da li će skupština postojati. Ako skupština ne postoji, ne postoje ni delegacije, ne postoje ni odbori, ne postoje ništa, skupština ne radi. A neko će reći, pa šta sad? Pa prošle godine je skupština u julu mesecu bila napadnuta. Pre 21 godinu ova skupština je bila napadnuta i spaljena. Tako su pokušali i pre godinu dana u julu, pa nisu uspeli. Tako da u narednih godinu dana do proleća 2022. traje naš mandat. Pitanje je šta će biti. A deo govora ću posvetiti onome koji ima stotine miliona i koji je stotine miliona koje je opljačkao, usmerio isključivo na destrukciju i ove skupštine i države i vlade i svega što postoji u ovoj Srbiji. E sad kaže, taj deo džilasovski poručuje skupština, to smo mi, kad mi nismo u skupštini, onda skupština nije legitimna. Pa kako crni vi kad većina tih stranaka džilasovskih ima uglavnom 1%? I o skupštini Srbije, ipak, mnogo bolje od njih, govori borba protiv epidemije, govori vakcinacija, govori činjenica da je Srbija jedna od najuspešnijih država uopšte u ekonomiji u doba korone. I koliko juče, američki ambasador Godfrey je odao počast Srbiji na otpornosti njene ekonomije. O Skupštini Srbije govore i, pazite, neki ekonomski pokazatelji. Prosečna zarada u Republici Srbiji u martu 2020. iznosila je preko 60.000 dinara. Stopa nezaposlenosti je manja od 10%, mislim, govorim naravno relevantni decembar 2019. to je period pre korone. Ali i u koroni, rekao sam, Srbija je jedna od najuspešnijih zemalja. I ukupan broj nezaposlenih je smanjen, evo sa tim delom ovde, da završim, je preko 400.000 nezaposlenih ima manje. To su sve rezultati vidni. O Skupštini Srbije najbolje govori ogroman broj donetih zakona i propisa u ovih 9 godina i naravno u ovom mandatu u proteklih 6 meseci. I to su temelji napretka Srbije. O Skupštini Srbije najbolje govore sve one nove bolnice, domovi zdravlja, vrtići, autoputevi, infrastruktura, fabrike, spomenici, milioni kvadrata koji su izgrađeni širom Srbije i još nebrojeno toga. I sad da pređem na one opasnosti koje prete ovoj Skupštini.
Tajkun Đilas koji poseduje stotine miliona evra i koji je usmerio na destrukciju je 3. aprila poručio da izbora neće biti jer će onda organizuje ulicu, proteste i nasilno obaranje vlasti ukoliko on ne pobedi na tim izborima. To je pokušao i 2019. kada su pokušali da napadnu i preuzmu RTS. To je pokušao i julu 2020. kada su napali ovu skupštinu u fašističkim napadima. U petak, 1. aprila, zamenik Dragana Đilasa, izvesni B. Stefanović, najavio je da će SSP poništiti sve odluke donete u poslednjih 9 godina. A ranije je potpredsednik te stranke, Marko zvani Trotinet Bastać, najavio da će oni porušiti sve što je izgrađeno u poslednjih 9 godina. I oni to, vi kao što vidite, ne kriju. I sad imate izjavu Đilasovu, imate izjavu Stefanovića, imate izjavu Bastaća. To je sve iz iste stranke. Dakle, to što oni najavljuju, to u praksi znači sledeće. Da će srušiti sve novo izgrađene bolnice i kliničke centre ako dođe na vlast. Da će poništiti sve odluke o nabavci vakcina i proizvodnji vakcina ako dođe na vlast. Da će srušiti sve novo izgrađene vrtiće i škole ako dođu na vlast. Da će srušiti stotine kilometara izgrađenih autoputeva ako dođu na vlast. Da će srušiti spomenik Stefanu Nemanji ako dođu na vlast. Da će srušiti spomenik Borislavu Pekiću ako dođu na vlast. Da će srušiti i onaj budući, još neizgrađeni spomenik Nobelovcu Rabindranu Tagori ako dođu na vlast. Da će srušiti Beograd na vodi ako dođu na vlast. Da će sravniti sa zemljom rekonstruisani Trg Republike ako dođu na vlast. Da će u prethodno ruševno stanje nerada vratiti i Narodni muzej i Muzej savremene umetnosti i da će ih zatvoriti ako dođu na vlast. Da će preorati sve rekonstruisane ulice u Srbiji ako dođu na vlast. Da će srušiti sve nove proizvodne pogone širom Srbije ako dođu na vlast. I da će izbaciti, pazite, to su najavili, čućete kasnije, da će izbaciti sve strane investitore ako dođu na vlast. Đilas je 20. marta, a i 10. aprila je to ponovio, predstavio je još jedan u nizu svojih genijalnih planova, plan, takozvani plan za destruktivni dan posle, kada on kao najavljuje da će dođe na vlast. Od kad se vratio na politiku, ovo je treći plan koji je ovo predstavio. 2018. predstavio je plan za bolji život, a nešto kasnije, mislim, 19. godine, programsku platformu. Pazite, da je Đilas zaista nešto hteo da uradi za građane Srbije. On je to mogao da uradi iz opozicije od 2018. ove 3 godine. On je građanima, poseduje stotine miliona evra, da je građanima donirao, dragi moji, samo 1% svog bogatstva putem humanitarnih aktivnosti i donacija, njegova popularnost lična ne bi iznosila 1%, a njegove stranke 3%, nego mnogo više. A najbolju priliku da, pod znacima navoda, kupi naklonost građana, Đilas je imao tokom prošlogodišnje i ove godine korone. Mogao je da donira građanima maske, rukavice, sredstva za dezinfekciju, respiratore. Mogao je da donira novac za kupovinu vakcina. Najbolji primer je u tom smislu dao Novak Đoković, koji je donirao Srbiji 1 milion evra za kupovinu respiratora. Za razliku od ovog konstruktivnog pristupa, Đilas je imao samo destruktivan. On je cinično donirao onih Srbiji, onih 100 evra koje je dobio od države. On nije donirao Srbiji u ovih godinu dana, niti bilo kada. Ni jednu masku, ni jedne rukavice, ni jedan respirator. A na vakcinaciju se ošunjao, iako je bogoradio mesecima protiv vakcinacije, a primio je upravo onu vakcinu koju je par meseci posle toga proglasio za nepoželjnom, to je rusku vakcinu. Mislim, kada govorimo o Đilasovim planovima i obećanjima, postavlja se najvažnije pitanje, a izneću vam neke od njih. Zbog čega sve to nije ostvario u onom periodu od 2004. do 2013. kad je bio na vlasti? Odgovor je jednostavan. Demokratska stranka, čiji je on tad bio člana i predsednik, je samo brinula kako da opljačka Srbiju, a Đilas se samo brinuo o nezakonitom sticanju 619 miliona evra. I da je sve to što Đilas obećava ogromna neistina, potvrđuju mnoge nesaglasnosti ova tri Đilasova programa. Evo, podsjetit ću vas. Programskom platformom SSP iz 2018. Đilasovom, on je obećao 2,5 milijarde evra godišnje za pokretanje investicionog ciklusa, grubo rečeno, u privredi i infrastrukturi. Međutim, u planu za bolji život koji je izneo pre par nedelja, stoji sasvim drugačije. Kaže Đilas, uložit ćemo 1 milijardu evra u privredu i infrastrukturu.
Pa kako smo došli od pre dve godine 2,5 milijarde, a sada samo milijardu? Ne vodi računa, niti on mnogo čitao te svoje planove, a niti ih je on napisao. Znači, da su svi Đilasovi planovi čista neistina, pokazuje Đilasovo obećanje plana za dan posle, gde, to je sad ovaj najnoviji, gde svakom seljaku sada garantuje subvencije od 100 evra po hektaru. Međutim, on je zaboravio da je pre godinu dana planom za bolji život obećao mnogo veće subvencije seljacima, i to od 150 evra po hektaru. Pa kako sad? Dakle, ajde da svedemo malo račune. Znači, proces su 3 godine i imamo mnoštvo Đilasovih planova i moguće je izvršiti poređenje Đilasovih obećanja i Đilasovih ostvarenja. I to, iz tog poređenja se vidi totalni nesklad između sadašnjih Đilasovih obećanja i onoga što je radio dok je bio na vlasti. Kratko ću samo pomenuti onaj period od 4. do 13. godine. Znači, Đilas je tada obećao kao gradonačelnik da će potpuno razviti grad, da će biti napravljen metro, napredak opšti, 3 mosta, sve besplatno i tako dalje. A ostvario je sledeće. On se enormno bogatio lično, ostvario je prihode svojih firmi, dakle lične prihode, od 619 miliona evra, dok je vršio 3 državne funkcije, i to na nezakonit način. A kumulativni dug Beograda je došao na kraju njegovog mandata do 1,2 milijarde evra. Grad su potresale, setimo se, afere, direkcija, bulevar, kontejneri, bus plus, most i tako dalje. Stopa nezaposlenosti 2012. je bila među najnižim u Evropi, iznosila je 44%. Stopa nezaposlenosti opet bila među najvišim, iznosila je 25%, rekao sam sada je 9,7%. Prosečna zarada u julu 2012. iznosila je 40.000 dinara, a sada je 60.000 dinara. A idemo sad na period ovaj od 13. i uglavnom od 18. kada se on vratio u politiku. Đilas je 2018. obećao da će pobediti na gradskim izborima, i to ubedljivo, i obećao je brzi pad Vučića, i to ga citiram. On je u svom programu tadašnjem za Beograd obećao da će sve biti besplatno, a u stvarnosti šta se dogodilo? Đilas je neslavno izgubio beogradske izbore, ne koristi mandate koje je dobio, on lično 7 godina ne dolazi na sednice Skupštine grada, a uzima, naravno, uredno naknadu. Što se tiče sad novih Đilasovih obećanja, kratko ću, znači, čuli ste, 1 milijardu evra u bolji život ljudi, minimalac 350 evra, plata lekara početnika 1000 evra, medicinske sestre 600, učitelja 700, smanjit će sve poreze i doprinose, pazite, za 50%, da će, e sad ovo, slušajte ovo, Đilas obećava da će sve što je prodato strancima biti vraćeno u državnu svojinu. Ja ne znam da li je Evropski parlament i Evropska komisija i Evropska vlada, da li su čuli za ovo, da li je čula gospođa Tanja Fajon za ovo i da li će reagovati na ovo? Pa nisu čuli, a verovatno i neće reagovati. Đilas je obećao, što je neverovatno zvuči, direktan izbor gradonačelnika i predsednika opština. Pa ste, zbog čega je to ukinuo kad je bio na vlasti? Obećava uspostavljanje nezavisnog pravosuđa. Kad je on bio na vlasti, otpušteno, i to smo danima ovde slušali po tim tačkama, 1000 sudija i tužilaca. Pa što, kako sad obećava potpuno suprotno? On, inače, Đilas obećava potpunu depolitizaciju službi bezbednosti. A samo da vas podsjetim, bivši šef službe bezbednosti već 5 godina radi kao njegov ćata, kao njegov službenik, čija je glavna funkcija da ode u Trst i da jede kapreze salatu na tamo rivi u Trstu. Pa divno. I to je depolitizacija. Pa dobro. Znači, sve to obećava i zakon o lustraciji. Obećava inače da ćemo svi mi ići u zatvor kada on dođe na vlast. Da će obećava sudove revolucije. Mislim, zbog čega na kraju sve to Đilas nije sproveo dok je bio na vlasti? Pa zbog toga što je sve to bilo neistina što je govorio onda, i sve što sada govori je takođe neistina. I konačno, Đilas je rekao, i to više puta je ponovio ove godine, da će izbori biti održani do kraja ove godine. Ja vam garantujem, i svima mi garantujemo, i garantujemo građanima, redovni izbori će biti održani na proleće 2022. godine. A to inače što Đilas kaže da će izbori biti održani ove godine, je kontradiktorno njegovim istim pretnjama kada preti da izbora neće biti. I završim sa Đilasovim ostvarenjima. U periodu od 2014. do danas
Đilas je nezakonitim poslovima preko offshore kompanija izbegao plaćanje poreza, čime je oštetio državu za desetine miliona evra i budžet. Đilas ima, i to je njegovo ostvarenje, jedno od najvećih, 53 tajna računa na kojima ima 68 miliona evra u 17 država. I završava. U doba vlasti Borisa Tadića i Dragana Đilasa sve je bilo na ponižavajućem nivou. Njihov režim je ponižavao sve građane Srbije, ponižavali su i ovu skupštinu. Srbija u to doba nije bila pristojno društvo. Sada jeste. Pristojno društvo je ono društvo čije ustanove ne ponižavaju ljude. Civilizovano društvo je ono društvo čiji članovi ne ponižavaju jedni druge. A svako pristojno i civilizovano društvo je i pravedno društvo. Srbija je sada, u Vučićevo doba, u naše doba, i pristojno, i civilizovano, i pravedno društvo. U Vučićevoj Srbiji postoji sklad između obećanja, reči i dela. Živela Srbija i hvala vam.